Molim. Ajmo slušati nešto da mi kažeš. Maramice tvoje. Tako je. Slušaj me. Ti spavaš i maramice ti pored glave. A. I ja ih uzmem. I bacim preko kreveta između moje i Marinine Nije kese. Nije tako bilo, bila sam budna. Slušaj me jebote. Ajde. Uzmem maramice i bacim između kesa. Da ti ne bi neko Ma ko da mi uzmem svaki dan i stoje tu maramice? Koji ti kurac kod glave ti, zato što je meni uzeto već pakovanje jedno. I bacim i odem i pijem kafu, ti nastaviš da spavaš. I ja se sad vratim. Da uzmem maramice da ti dam. Ja sam uzela maramice ovako, bila sam budna. Nisam htjela da dižem, bez potreba, htjela sam nasamo da ti priđem i da ti kažem. Šta ti, koji ti kurac, stali mi sad si htjela da ti uzmem maramice? Ne razumem. Ima moje maramice. Htjela sam da sklonim da ti neko ne uzme. Dobro. Baci, ja da sam htjela da krijem, sakrila bih, ne bih našao životu. Znači, uzela sam preko tebe i nisam ni legla na krevet, nego bacila između moje i Marinine kese. Crne dve kese. I bacim ih. Dobro. Kad ustaneš, nemoj mi dobro. I nemoj mi te face, ja kad pričam, ne lažem. Znači da sam htjela da ih uzmem, uzela bi ih i ne bi nikad našla. Nego mi je bilo bez veze, razumiješ, ja sam bila budna, samo mi falo oči da otvorim i ja vidim čudo mi nešto. Kako je? I onda... Koji kurac nisi otvorila, a da ba sam iza tvog kreveta mogla sam isto dobro, to da... Dobro, volim vas za maramice. Majo, ima maramice, jedi govno, bre, koji ti dobro, kurac. Dobro, okej. Okay. Jer tražim kad nemam. Tražiš. Evo, imam više od pola maramica, pokazat ću ti. Ma ne, nema veze, ajde, okej. Okay. Ima veze, nemoj da tako misliš, jer ja bi ti rekla, ili bi ih sakrila da ih nikad ne nađeš. Ja ne. Krade. Dobro. Upamti. I sad se vratim da ih nađem. Ja sam ih uzela, sam videla. Sta, čekaj. Znači, pila sam kafu, sve, jesam te srela ovde. Vidim izgubljena, mislim, tek si ostala, ja se vraćam. Da uzmem i vidim neko trkeljiso. I krenem da... Ne, ja sam pitala Marinu... Sačekaj, zašto i krenem, mi mislim da si u radionici i da ti kažem. Ne. Da sam ti ja uzela... Ja sam videla Marinu i pitala sam zašto su mi uzete. Ja vraćam, moram biti svojim očima se... Ona se izgubila, ne znam šta da mi kaže. Ma nije ona ni bila, ona je spavala. Tu je bila. Ma nemam pojma. Tu je bila, ne kako znam, nije možda bila. Možda jeste. To je bilo minut pre nego što sam ja ustala. I ja je pita gde su... Ne znam šta da kaže Komarina. Uglavnom, pošla sam u radionicu da ti kažem i vidim sad i objašavam ti šta je bilo. Ja sam znači, vidjela i samo sam ih uzela. Sklonila sam ti. Okej. Okay. Maramica, ti misliš šta hoće ja... Ma ne vidi se, mene boli za maramica, mislim, okay. Nije problem. Alo bre. Ja sam htjela da ih uzem, a nikad u životu to ne bi radila, pogotovo u tebi, ne bi ih nikad našla, zapamti. Dobro. Znači imala sam najbolju namjeru jer su onda na izvolite. Ma nije meni, a samo kradu. Mi je bilo bez veze, mislim nije mi bilo jasno. A kako da te budim, da ti kažem skloni maramice ili da ti guram, gdje da guram? Da sam htjela da sakrijem, ne bi ih zavrljačila ovako i da ti ih vrati kad se probudiš. Dobro. Eto, to ti je to, a ti ako veruješ, veruješ, ako ne, onda misli kako hoćeš.